Zatvori oči. Samo na trenutak. Zamisli verziju sebe koju sanjaš da postaneš. Zamisli snagu u tvojim koracima. Zamisli mir u tvom srcu. Zamisli kako izgleda život kada si slobodan. Slobodan da odlučuješ, da biraš, da stvaraš, da vodiš. To nisi još ti, ali to možeš postati. Ne preko noći, ne kroz magiju, već kroz nešto daleko jednostavnije, ali moćnije od svega što poznaješ. Navike. Uspeh nije u velikim potezima. Uspeh je u malim stvarima koje ponavljamo svaki dan. Jim Rohn. Danas ću ti otkriti 7 navika koje menjaju život. Ne samo bankovni račun, ne samo rutinu, već celokupnu tvoj identitet. Ako ostaneš do kraja ovog videa, ne garantujem da ćeš se odmah promeniti. Ali ti garantujem jedno, više nikada nećeš gledati na sebe istim očima. Navika 1. Misli veliko, deluj svakodnevno. Intonacija inspirativna, jasna. Većina ljudi živi kao da će zauvek imati vremena, kao da se snovi ostvaruju sami od sebe. Ali uspešni ljudi ne čekaju. Oni grade. Oni razmišljaju šire od problema, dublje od trenutne situacije. Dok drugi kažu, nemam novca. Uspešni ljudi kažu, kako mogu da naučim da ga stvorim. Ne dozvoli da te tvoja realnost zaslepi za tvoju viziju. Jim Rohn. Uspešni ljudi gledaju ne ono što jeste, već ono što može biti. I onda, svakog dana, u tišini, prave jedan korak. Navika 2. Upravljaj vremenom kao da ti je život u pitanju, jer jeste. Ne upravljaš ti vremenom, vreme upravlja tobom. Ne koristiš ti dane, dani teku. Ili im daš svrhu, ili ih pustiš da prođu. Ne možeš da vratiš ni jedan jedini sat, ali možeš da odlučiš kako ćeš ga potrošiti. Uspešni ljudi imaju iste 24 sata kao i svi drugi, ali razlika je u nameni. Oni ne troše dane na besmislene stvari. Oni znaju, svaki sat je investicija. U napredak, u rast, u slobodu. Ti biraš da li ćeš danas biti zarobljenik okolnosti ili kreator budućnosti. Navika 3. Disciplina čak i kad te niko ne gleda. Intonacija energična, motivacija je talas, disciplina je okean. Dok drugi čekaju da ih pogodi inspiracija, uspešni ljudi deluju. Ne zato što im se uvek radi, već zato što znaju, ne moraš da voliš svaki korak, moraš da voliš rezultat. Uspešni ljudi ne traže lakši put, oni grade karakter kroz navike. Svaki trening kad bi radije spavao, svaka knjiga umjesto telefona, svaka šetnja umjesto kukanja. Disciplina je ono što pretvara prosečnost u veličinu. Navika 4. Nikada ne prestaju da uče. Mirna, duboka intonacija. Znanje je jedini resurs koji ti niko ne može uzeti. Uspešni ljudi ne troše sate. Oni ih pune znanjem. Dok se drugi pitaju kako, oni čitaju. Dok se drugi žale na sistem, oni uče kako da ga pobede. Formalno obrazovanje donosi život. Samostalno učenje donosi bogatstvo. Jim Rohn čitaju biografije, uče iz neuspeha, ulažu u kurseve, ulažu u sebe, jer znaju, kada postaneš vredniji, svet ti daje više. Navika 5. Kažu ne stvarima koje ih vuku dole. Intonacija odlučna, jasna. Uspešni ljudi nisu da ljudi. Oni ne pristaju na sve, jer znaju, svako da ima cenu. Kažeš da televiziji, kažeš ne knjizi, kažeš da toksičnim ljudima, kažeš ne svom miru. Kažeš da lakoći, kažeš ne rastu. Granice nisu nepristojne, one su tvoja zaštita. Svaki ne
je prilika da kažeš jedno veliko da sebi. Navika 6. Okruženi su ljudima koji ih guraju napred, emocionalno, iskreno. Uspeh nije sam, ti si zbir onih oko sebe. Pogledaj s kim deliš vreme. Da li ti pomažu da rasteš ili da ostaneš isti? Uspešni ljudi biraju razgovore o idejama, ne o ljudima. Biraju izazov, ne lažnu sigurnost. Okružuju se onima koji vide njihovu Navika 7. Zahvalnost, čak i kad je teško. Uspešni ljudi ne žive samo za ono što žele. Oni cene i ono što već imaju. Zahvalnost nije slabost, to je stabilnost. To je stanje uma koje kaže imam dovoljno i radim ka još više, iz mira, ne iz straha. Zahvalan um je magnet za čuda. I kada ti je teško, seti se, činjenica da dišeš, da imaš šansu da čuješ ovo, znači da imaš priliku. Sada znaš. 7 navika, 7 temelja, 7 odluka. Nije pitanje da li znaš. Sada je pitanje da li ćeš delovati. Ne čini ništa i ništa se neće promeniti. Primeni samo jednu i sve može početi da se menja. Ne moraš odmah da znaš kako, samo reci sebi, počinjem danas. Kada se ti promeniš, sve se menja za tebe. Jim Rohn, pretplati se na moć misli. Ovo je tvoje mesto. Mesto gde svaki dan radimo na sebi. Jer kad se misao promeni, život se menja. Napiši u komentaru, počinjem danas. I podeli ovo sa nekim kome treba iskra. Jer promena počinje mišlju, a misao počinje ovde.